Pa nikad nije suviše ponoviti najvažniju stvar, a to učiniti 100 puta ako treba, da oscilacije ili rotacije. Sad postoji nagrada, ja garantujem svojom imovinom da su oscilacije efikasnije od rotacije. Ako to nije tako, taj koji donese bilo koji točak ili rotacioni uređaj dobit će svu moju imovinu, njivu i stan. Dajem prednost tom kandidatu koji će doneti bilo koji točak ili rotacioni uređaj, dajem mu prednost 3 puta po 50%. Prvo, 50% može biti veća inicijalna energija, točka. Onda 50% može biti i skuplja tehnologija za kandidata i 50% može biti veća masa. Znači, kandidat ima 3 puta po 50% još i prednosti. Čak izuzetno može i više dobiti ako treba. Znači, može doneti točak bicikla, ja ću doneti jedno malo platno i ovde isto možemo tako napolju, pred svedocima, saradnicima da vidimo šta je. Bilo bi poželjno da pre toga nešto i objavi, šta je to dobio, šta to koristi da bi se pripremili, da ima ime i prezime kao što i ja nisam anonimus, ja radim punim imenom i prezimenom i tako da možemo ravnopravno ukrasiti koplja, model protiv modela, da vidimo šta je to. Kako se već 7 godina niko nije javio, najpre bila nagrada od 100.000 dinara za antitezu, sad je sva moja imovina i ja bih voleo da neko mi pomogne, ne bi mi bilo uopšte žao ako sam napravio toliko grešku, idem u posle na reč.